To ti? Gde si Ovaj, pa kao što znate, čekamo imam... Čekamo te, čekamo. Ovo je već druga nedelja. Ja imam problem sa zadnjom ložom, nadam se da će to biti okej već do srede. U dogovoru sa doktorima i sa trenerom sam propustio i ovu utakmicu, nažalost. Ja bih najradije da igram, ali nije vreme da se rizikuje, mislim da će to sve biti okej. Dobro, ta loža, to je nešto dodatno sad što se pojavilo. Sve ono drugo? Pa koleno je okej, odlično, nemam nikakvih problema. Mislim da nema više o čemu tu da se priča, bit će sve kako treba. Jedino je zbog stalne promene podloge, zaleđen teren, blato, kiša, mislim da je zbog toga stradala loža, tako da će to biti dobro. Što se lože tiče, bit će u redu, važno da je koleno dobro. Dosta vremena prošlo, mučio si se. Jesam, imao bilo... sam jednu operaciju, nakon nje posle pauza godinu dana. Neko uopšte? Kako se rekli? Te razumeo neko, jedan klub, drugi klub, kako si rešavao svoj problem? Imao sam problema nakon prve operacije, nisu imali baš razumevanja za mene nakon te druge povrede, ali postoje ljudi iz Niša i ljudi koji su mi pomogli jako u tom trenutku i oko operacije, oko oporavka. Prethodnih 6 meseci sam trenirao individualno, zadovoljan sam kako je prošao oporavak. Mislim da sam sad spremniji nego što sam bio pre prve operacije, tako da ne brinu. To ti ja govorim o sebi, ja tvrdim da to i drugi misle. Čekamo te nestrpljivo, se vratiš. Ja je dočekam. Ajde, srećno dečko. Hvala. Samo napred. Hvala puno.